Mihajlo Živojinović, predsednik lovačke sekcije Cerovac, lovačkog udruženja Jasenica Jug. Nalazimo se u Cerovcu i veliko mi je zadovoljstvo da vam se baš ja obratim ovde, ispred ovog našeg velikog hrama. Manifestacija je Gulašijada, druga po redu, koju pokušavamo da živimo i da je napravimo u jednu tradicionalnu manifestaciju. Želeo bih da vam se zahvalim što ste i vi došli i ovaj put da nas podržite, da sve ovo zabeležimo i obeležimo i prikažemo javnosti da se i ovde nešto dešava u Cerovcu nadomak Smederevske Palanke. Manifestacija Gulašijada, nazvana Cerko Kotlić, zasniva se na takmičarskom delu gde takmičari kuvaju gulaš, kuvaju pasulj, pribiju čorbu. Malo nas je ovog puta vreme pomelo, mogu slobodno da kažem, ali ipak zahvalan sam svim ovim ljudima koji su došli iz daleka. Imamo tu naše goste iz Sekurića, iz Smedereva, iz raznih krajeva danas, gde retko ko je napravio neku, da kažem, taj prvomajski uranak. Mi to ne slavimo kao prvomajski uranak, već kao manifestaciju Gulašijada. Tako da, eto, nadamo se da će to, da nećemo imati ovakvih poteškoća u buduće, iskreno se nadam, i da će ljudi jednostavno želeti da dođu ovde, u ovaj lep ambijent, ovu lepu prirodu, da to zajedno sprovedemo, da se podružimo, malo takmičimo. Nema nas puno, ima nekih 15-ak grupa. Nadali smo se mnogo više, bilo je prijavljeno oko 50-ak kotlića, ali vreme nas je omelo u tome. Pripremili ste nagrade i lutriju, koliko tako se nema? Tako je, tako imamo lepih nagrada, naravno za svako osvojeno prvo, drugo, treće mesto, dobija pehare i medalje, a takođe smo pripremili jako vredne i lepe nagrade, lutriju, koja, evo tu stoji za mene, okačena kod česme naše, koja je, nemamo mi puno toga, ali je jako lepa i vredna. U lutriji su i stolice, i roštilj, i neki štapova za pecanje, i jakni, i prsluka, kao i glavna nagrada, kotlić, sam kotlić. Još samo da se zahvalimo još jednom svim učesnicima i onima koji nisu došli, razumemo zašto nisu došli, ali bih pozvali već sledeće godine, mi od ovoga ne odustajemo, 1. maj, Gulašijada, Cerko Kotlić, izvolite, sledeće godine. Stevanović, dolazim iz Smederevske Palanke. Evo i ovo vreme nas nije sprečilo da danas dođemo, da malo proslavimo taj 1. maj. Realno treba učestvovati u tome. Mnogi su dali svoje živote, dali krv za taj praznik rada. Mi se trudimo da to proslavimo u nekom veselju, da kažem. Evo vidimo ovde dobra ekipa, malo pre ste se i radovali uz muziku. Naravno, ovo je ovde Kudrički Kotlić 2.
Mi našu organizaciju imamo u avgustu mesecu, znači poslednja nedelja avgusta meseca. Ja bih molio sve koji su zainteresovani za ovakve manifestacije da učestvuju, da dođu, da pokažu svoje znanje u kulinarstvu. Znači, više je druženje nego takmičenje, da dođu, da pokažu svoje znanje, da uzmu neku medalju, da uzmu lepe poklone sa lutrije. Svi dođite. Šta kuvate danas ovde? Danas kuvamo, znači, pasulj i gulaš. Se nadate možda nekoj nagradi? Pa, kažem, više sportska, druželjubiva manifestacija, ali zašto da ne, ako možemo, a možemo, uzet ćemo bar jedno od tri nagrade. Voleo sam u Šapcu kraj sola. Sole! Neću mi odi vam, bre! Ali boj da pega sa njim! Odi pa! Ti je malo, je oči lave. Ljubio sam na obali zave. Ti je malo, je oči lave. Ljubio sam na obali zave. Mi, dragi iz sela Sekurića, mi predstavljamo Levačku posuljadu, najveću manifestaciju u Srbiju. Znači, počeli smo pre 5 godina, došli smo do 120 takmičara i imamo negde oko 15.000 gosti u prošle godine bilo. Otkud ovde u Cerovcu? Bili smo prošle godine u Smensku planku gore na jezero. Bili smo i oni na spot Zorana gdje je pozvao, bili smo kod nas u Sekuriću i Jesenac je snima televizija bila davala naše reklame i mi se mora nekako dužimo. Kažete mi, ko je sve došao danas ovde, kolika je ekipa, šta spremate od jela? Desetak, znači desetak, imamo maramicu, tigericu u skramu, pasulj, lepinje pod sačom, znači to je znači, spremanje tu. Kakvi su utisci ovde u Cerovcu? Dobri utisci, samo ovo tiče vreme, znači to je veća sila. Što se tiče narednog nekog dolaženja, da li će ti dalje da budete? Ne, popuštamo, idemo dalje, mi se mora družimo da bi ustavljali veće iskustvo, da menjamo i mišljenje, imamo i tu nešto da skupimo misl, treba nama tamo nedostaje. Nema druženje, nama nedostaje mnogo. Čića Gražo,